Gde ste bre ljudi? Evo nas ponovo u Youngevsu. I kao što vidite, nastavljamo naše Minecraft preživljavanje. I izvinite što me dugo nije bilo, eto, malo sam se zbunila, eto. I evo nastavljamo. U ovoj epizodi rešio sam da pokosimo, u stvari ne treba da pokosimo, nego da se ocelimo. Jer vidim da ovdje ima baš zahtevno puno drveća, pošto ćemo mi imati puno toga da radimo, tako da bolje da uzmemo ovo, malo sam kopao, ništa posebno, 6 uglja, 13 metala, to ćemo kasnije, a sada je vrijeme da se odselimo. Mesto, bilo si lepo. Ne znam da li još da uključim zombije. Samo da znate, ja igram na verziji. Ne znam da li sam sada ovdje da kopam ili da nađem mesto. Hajde da iskopamo. Ajde, ovo ljudi će biti kopanje, epizoda kopanje. Iz razloga što nemam ništa pametnije da radim. U sljedećoj epizodi 100%, jer sad mi se kopa. Jer kad napravimo kuću imat ćemo dosta ruda. Kao prvo vidio sam da treba da napravim baklje. A baklje ćemo napraviti tako što ovo uradimo. Mislim, svi koji igraju Minecraft znaju. Evo je. Da smo malo skočili, možda bi crkli. Ajde. Tako. Ovaj put Aleksa nije pored mene. Iz razloga što nije došao. Aleksa živi skroz tamo na Selenči. U sljedećoj epizodi ćemo još kopati, jer ja ne mogu da snimam više od 10 minuta, jer mi je to zahtevno. Čekaj, ćemo. I onako, znate, jednu foru. A ne. Dajde, šta je dešava s ovim šljunkom? Morat ćemo da kupimo. Ja ću biti stvarno srećen ako nađemo neke dijamante. Kad nam pukne ovaj kramp, ja ću da napravim novi. Ok, tu nema ništa. Ovdje nema ništa. Ajde, skočimo ovdje. Fuck, šta laga pre. Ma. U rudniku bi ja bio nekih 6 epizoda. Stvari ne 6, ali bi stvarno dugo želeo da budem u rudniku. Jer ja mislim da ima jako dosta stvari da istražimo. Kao na primjer ovdje. Ugalj ćemo, čekaj. Sad, ja ću uzeti. Vidi metal, pa ja propusti tebe pa ti misliš da neš biti pokupljen. Sad ću namjerno biti pokupljen. Samo zato što si se krio. Sada bi mogli da napravimo već iron oklop. Ne znam, mislim da nije došlo još vreme, ali što da ne. Mislim što nije vreme sad, baš sad. Iron. Mislim da ćemo stvarno napraviti. Ok. Nećemo sada nešto pretjerano stavljamo, nego ćemo samo da uzmemo. Iron. Ok. Devrete pokupi. Kada napravit ćemo malo više stikova, jer će nam trebati.
napravit ćemo Iron Pickaxe iz razloga što će nam ovaj uskoro pući, a ja ne bih želeo da ostanem bez pika. I on. Znači odavde. Kopat ću se ovako sa drvenim pikom iz razloga što bi mogli da ne trošimo ova dva. Iako nam je kamen ostaje još malo, jako malo. Sada ništa nismo pronašli. A ovo će biti dug. Idemo gore. Fuck. Lak. Ok, znači, ovo još da pokupimo. I puče nam kramp, ha. Nisam nešto srećan što nam je puko kramp. Tu ne bi nešto želao puno da silazim jer mogu da nastradam. A nastradat ću u Minecraftu je to jako loše. Ono, morate da, kad umrete, morate da se preživljavate i da umrete i da preživljavate. Video sam vas. Aj, tebe nisam video, ali ćeš biti pokupljen. Ima puno irona, što mi se sviđa. Ljudi, samo da znate, možda ćemo ukinuti sve ove serijale nekada, jer zapravo moj laptop nije toliko slab kako vi mislite. Moj laptop ima 4 GB rama, ali sam ga natrpao igricama da to ne viđeno i sada ne može biti toliko jak kao pre. A imam čak i neke igrice koje ne mogu obrisati, zato eto, kada budem resetovao kompjuter, kad budem srušio sistem, to jest, morat ćemo sve ispočetka, ali tada ćemo igrati na 1.8, možda će izaći 1.9. Ok, možda. Nemojte sad odmah da se zbrljite da evo ga ovaj presto se sira. Ovo ono, dugo me nije bilo kao što sam rekao. I on. Mislio sam da sam vidio Iron. Nep. Ipak nisam. Čini se. Ok, ljudi. Mislim da ćemo ovdje da stanemo. Samo još da vidimo šta ima u onog Iron tamo. Ne znam da li idem vamo ili tamo. Mislim da bi trebali tamo. Iz razloga što vidim više ruda. Što je ono, mislim da je bolja strana. Ali možda tamo ima neki dijamanti, pa sam se zajebao do cijel vijek. Ima i ovdje, šta sam rekao. Znači, još malo, tek u drugoj epizodi smo ovoliko skupili. Znači, ja ne znam, nije ovoliko, nego ja sam ono pokupio. Ja mislim da sam se sad zajebao. Samo da vam kažem, nema više Hunger Gamesa na Mineplexu. Iz razloga što je plan čitovo. Obavezno se subscribe-ite njegov kanal. Čitovo je namjerno da ja ne bi igrao. Pa mislim, što mi je dao? Uopšte ako je čitovo. Slobodno subscribe-ujte. Loš kanal, super. Ako to uradite, daću vam premijan za džabe.
Istina, ne lažem, pa ne lažem. Vi mislite da ja lažem? Ja ne lažem. E sad, zašto vidite pola butike ovde? To je zato što bio sam isključio, nisam isključio, nego sam ušao u svijet i meni zombi su bili uključeni. E sad, pauk me je udario i skinuo mi health. I sad sam se ja regenerisao, pojao njegovo oko. Jer sam tada isključio, da bi se barem malo regenerisao. I ljudi, ja mislim da ćemo ovdje da stanemo. Znaš šta vi kažete? I ljudi, to je sve za ovaj epizod. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!